Zoran Đinđić nije shvaćen kao političar. Ja ne mislim da sam slepi sledbenik neki Zoran Đinđić. Ja mislim da Zoran Đinđić i njegova politika nisu shvaćeni dobro i da treba se unaprede. Da dijalektika tog što je on pisao, radio i želeo, on čak čovjek nije ni stigao da implementira to o čemu je maštao i želeo da radi, šta je ideal. Jer je 2000. godine, nažalost, zatekao državu koja nije Ujedinjenim nacijama, nije u Interpolu, nije ovo, nije ono. Vi znate šta smo sve morali da uradimo da bi se kao država neko, i bila je savezna država. I to je bilo još kao dodatak, znači zajedno sa Crnogorom. Znači sve je bilo nešto drugačije. Ja mislim da on nije stigao da implementira. Ja sam pažljivo to čitao i analizirao i mislim da imam pravo da kažem da vidim šta bi ja danas promenio u tome što je on želeo, tražio i kuda bi to išlo i to sam pokušao. Nažalost, eto i ja sam živeo u vremenu gde to politike ni nema.